Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Pratite peto ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Zaokružujemo još jednu radnu nedelju i naravno počet ćemo je upravo aktuelnom epidemiološkom situacijom u okrugu i u Srbiji. Dobili smo nove podatke Zavoda za javno zdravlje. Povećao se broj obolelih od koronavirusa u Pirotu i u Beloj Palanci. U Babušnici i Dimitrovgradu situacija povoljnija u odnosu na Pirot i na Belu Palanku. U onom prvom bloku čućete detaljne informacije zavoda. Osvrnućemo se i na aktuelnu epidemiološku situaciju u našoj zemlji. Između ostalog, danas u Hronici govorimo i o kompaniji Tigar AD. U pripremi je sve ono što je neophodno za remont postrojenja za predstojeći period. Ono što nas negde sve zanima je kada će biti konstitutivna sednica Gradske skupštine. Razgovarali smo o ovoj temi sa Vladanom Vasićem, gradonačelnikom Pirota. Jedan deo posvećujemo rekonstrukciji trotoara u ulici Lava Tolstoja, priča o zadrugarima, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Remont mašina u Tigru AD za vreme kolektivnog godišnjeg odmora. Pirotu sredstva iz Zelenog fonda za izradu linije za separaciju otpada. Pandemija koronavirusa u prvim mesecima je praktično zaustavila rad omladinske zadruge Pirot. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirota, danas su stigli rezultati testiranja 59 uzoraka sa područja okruga. Od toga 14 je pozitivnih na virus COVID-19. Čekaju se rezultati za još 18 uzoraka. Broj pozitivnih u Pirotu i Beloj Palanci se poveća u odnosu na posljednji izveštaj, dok je situacija povoljnija u Babušnici i Dimitrovgradu. Od početka epidemije u okrugu je koronavirusom laboratorijski potvrđen je kod 309 osoba, 212 u Pirotu, 63 u Beloj Palanci, 31 u Babušnici i 3 u Dimitrovgradu. Sa područja Pirotskog okruga od početka pandemije do danas od COVID infekcije ili sa COVID-om umrle su 22 osobe. Više od 2/3 zaraženih je već izlečeno. Juče ste mogli da čujete u izveštaju da je oko 70 aktivnih slučajeva u ovom trenutku na području okruga. Sva lica potvrđena na COVID u zavisnosti od kliničke slike su u kućnoj izolaciji ili na bolničkom lečenju. Članovi njihovih porodica su takođe u izolaciji. U kliničkom centru Niša u ovom trenutku hospitalizovano je 5 osoba, dok je na grudnom odeljenju opšte bolnice hospitalizovano 7 pacijenata sa sumnjom na COVID infekciju. Epidemiološka situacija u Pirotu je i dalje nepovoljna. Stručnjaci zavoda apeluju na poštovanje svih mera prevencije, poručuju da je potrebno da se ponašamo kao da je svako od nas potencijalno zaražen. Podsećamo da je od početka epidemije u okrugu uzorkovano 2867 briseva. Još jednom vas podsećamo da su na snazi mere Republičkog kriznog štaba, a to je nošenje maske u zatvorenom prostoru, na otvorenom, gde nije moguće postići onu fizičku distancu od 1,5 metra. U posljednje 24 sata u Srbiji virus korona potvrđen kod još 409 osoba od 10.634 testirane osobe. Od posljedice infekcije preminulo je 10 ljudi. Od početka epidemije
Od posljedica virusa, tačnije od posljedica COVID infekcije, preminulo je 518 osoba, kao što možete da vidite na grafikonu. Hospitalizovano je u ovom trenutku 4575 građana. Na respiratorima je 167 pacijenata. Virus je do sada potvrđen kod 22852 osobe od ukupno testiranih 601984. U narednim minutima govorimo o predstojećoj konstitutivnoj sednici Gradske skupštine. Posle održanih lokalnih izbora na redu je upravo konstituisanje skupštine. Naredne nedelje će konkretnije se razgovarati o tome ko će biti partneri SNS-a koji je pobednik lokalnih izbora, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Vladan Basić. Konstitutivna sednica Gradske skupštine biće održana 20. avgusta. Ako epidemiološka situacija ne bude povoljna, sednica će biti održana u sali Doma kulture, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Sednica je zakazana za 20. avgust u skladu sa zakonskim rokovima o konstituisanju skupštine. Čekali smo malo da vidimo i kako će epidemiološka situacija u Pirotu da se razvija. Zakazali smo je u sali Doma kulture. Želeći da ispoštujemo rastojanje između odbornika, ipak 56 odbornika u velikoj sali u kojoj okupljamo i održavamo sednice, po ovim merima koji su sada na snazi, nije moguće održati u takvim uslovima u velikoj sali skupštinskoj, zato smo to zakazali u sali Doma kulture. Ako se situacija bude popravila i te neke mere budu ublažene, onda ćemo se vratiti u veliku salu skupštinsku u okviru zgrade. Do sada je bilo neformalnih razgovora sa predstavnicima stranaka koje imaju odborničke mandate, ali se još nije zvanično razgovaralo o tome ko će biti deo lokalne vlasti, kaže Vasić. Prema rečima Vasića, naredne nedelje će se konkretnije razgovarati o tome ko će biti partneri SNS-u koji je pobednik lokalnih izbora. Mislim da ćemo sledeće nedelje možda i održati neki niz sastanaka formalne prirode sa svim listama koje su prešle cenzus, da razgovaramo o konstitutivnoj sednici i o rezultatima izbora i budućoj politici, kao što smo i radili prethodnih godina, ali neformalnih kontakta je naravno bilo, možda je još uvek rano da nešto o tome zvanično pričamo, sve će se verovatno videti na samoj konstitutivnoj sednici 20. avgusta. Podsećamo, na lokalnim izborima koji su održani 21. juna, lista Aleksandar Vučić za našu decu osvojila je 36 od 56 odborničkih mandata. Lista Najbolje za Pirot, Odbranimo reke, Odbranimo Pirot, dr. Žarko Todorović 7, SPS 6 odborničkih mandata, lista Pokreta Rođeni za Pirot, profesor Vladica Tošić, Pobeda za budućnost Pirota 4, Koalicija za Kraljevinu Srbiju, Pirot je za kralja, POKS, Monarhistički front, Miloš Todosijević 2 odbornička mandata i lista Srpska desnica, Pirot može bolje, Ninoslav Ćirić, osvojila je jedan odbornički mandat. Naredne minute emisije posvećujemo kompaniji Tigar AD, da remont mašina u Tigru biće urađen za vreme kolektivnog godišnjeg odmora, a o planovima i novim proizvodima koji treba da izađu iz fabrike Tigar obuće za našu televiziju govori upravo direktor Tigra AD Vladimir Ilić, s kojim je ovo prepodneva razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Poštovani gledalci, u narednim minutima govorimo o radu fabrike Tigar AD. Moj sagovornik, direktor ove kompanije, Vladimir Ilić. Direktore, hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobar dan vama i pozdravim sve gledalci televiziju Pirot. Ono što očekuje fabriku jeste remont koji se radi svake godine, kada počinje i šta će se sve raditi? Pa očekuje nas kolektivni godišnji odmor, već od danas, praktično od sutra, kreće godišnji odmor i traje dve nedelje. To vreme pauze naša ekipa će iskoristiti da uradi remont mašinskog parka koji je već, da kažem, onako i iscrpljen i godinama i proizvodnjom koja neprestano traje ovde u fabrici. Već su se mašine zamorile, da kažem, imamo u poslednje vreme konstantno neke kvarove sitne koje otklanjamo u toku dana praktično, ali to nam remeti planove proizvodnje, tako da nam ovaj odmor i remont dobro dođu da konsolidujemo dalju proizvodnju koja je na
visokom nivou što se tiče samog broja pari obuće koje izlaze. Ako pričamo o fabrici obuće, dnevno proizvodimo nekih 7000 pari obuće i za poznate kupce raduje nas da evo u toku jula i u toku avgusta već imamo potpuno popunjenu proizvodnju. U avgustu ćemo morati i da organizujemo i radne subote kako bi ispunili sva očekivanja kupaca. To su lepe vesti, a ono što je bilo ranijih godina jeste da ste vi preko omladinske zadruge u Pirotu prilikom remonta aktivirali neke članove. Hoće li to biti slučaj i ove godine? Ove godine to neće biti slučaj. Rade naši ljudi remont. Eksterno angažujemo određene firme koje su specijalisti za taj naš mašinski park i sve u svemu to će biti ta vrsta intervencije na mašinama. Tri fabrike rade punim kapacitetom, pričali smo i do sada kako je bio organizovan rad u vreme epidemije, kako se danas radi i kakvi su uslovi u fabrici? Pa evo, vidjet ćete i sami kakvi su uslovi u fabrici. Raduje me činjenica da i u Pirotu u odnosu na ostatak Srbije nema toliko zaraženih koronavirusom. Ja mislim da je rezultat upravo neke prevencije na radnim mestima koje imamo, znači i mera koje se preduzimaju ovde. Poštujemo sve preporuke vlade Srbije vezano za COVID i strogo kažnjavamo sve koje se ne pridržavaju toga. Naravno, ne postoji apsolutna sigurnost kao što smo svi se uverili ovih dana i ovih meseci, ali nemamo većih iskakanja, nema cirkulacije COVID-a u fabrikama i to opet kažem, veoma me raduje da je tako. Mi smo i ranije govorili o strateškom partneru, priča se i pominje septembar za UPPR. Ono što je važno jeste da je država pomagala i do sada. Evo, predsednik Vučić je prošlog dana najavio ponovo pomoć malim i srednjim preduzećima, Tigar AD je veliko preduzeće, ali ipak da li je bilo nekih najava, pregovora što se tiče same pomoći države? Pa kao što ste rekli, najavljene su mere za mala i srednja preduzeća, Tigru se pomaže konstantno. Mogu da kažem, veliki je napor države učinjen da Tigar radi ovo što radi, da nam daju još po ko zna koji put šansu koju smo mi iskoristili i što je rezultirao time da ćemo imati sigurno UPPR, ja se nadam, opet ništa nije sigurno, ali verovatno ćemo proći sa UPPR-om i očekuje nas ta privatizaciona budućnost posle donošenja UPPR-a. Ne bih mogao ništa konkretnije da kažem vezano za to, ali da smo na liniji sa državom i da od nje dobijamo neke vrste pomoći, pre svega u koordinaciji vezano i za te dugove, da tu nemamo opasnost od stečaja. Stečaj se i ne pominje u ovim varijantama, a mnogo je napora potrebno da jedno preduzeće koje ima gubitak veći od kapitala može tako nešto da izjavi i nadam se da će sve to da rezultira i reprogramom tih dugova i nekim konačnim rešenjem za Tigar. Naravno, država koordinira, privatizacija će biti, neko ko bude ulazio u postupak moraće bude kvalifikovan, proveren i sve drugo, znači da se nastavi ova proizvodnja i dalje i da živimo i radimo kao i sad. Kakva je potražnja za proizvodima iz ove pirotske fabrike? Pa sama činjenica da proizvodimo ovim kapacitetom, znači maksimalnim, i da roba ide za poznate kupce, da ne stoji u magacinima, govori da je potražnja velika. Ja sam sam iznenađen, očekivao sam krizu kao posledica COVID-a, krizu u prodaji, to se na sreću nije desilo. Naši inostrani kupci izgleda da su i svoje poslovanje prilagodili COVID-u. Neko vreme kad je bila najveća kriza, onda u martu, aprilu, nismo ni sami znali šta nas je snašlo, tako i oni verovatno su morali da zatvore svoje maloprodajne objekte i bila je smanjena i ta prodaja. Vidim da se tržište, da ne kažem u potpunosti, ali većim delom oporavlja i opet ovo COVID je prisutan, ali nekako smo naučili sa njim da funkcionišemo i izgleda da je naša čizma neka osnovna vrsta osnovna vrsta artikla koji se kupuje i praktično postoji potražnja za njim kao i za hranom i nekim osnovnim artiklima. Da li u Srbiji mogu da se nađu ovi proizvodi da se kupe? U Srbiji, naravno, u Srbiji je prisutan naš Tigar brend.
trudimo se da on bude dominantan na celom Balkanu i ono što mogu da najavim da smo ušli u dalji razvoj i Tigar brenda. Očekuju nas uskoro 4 nova modela lovačkih čizama sa Koritas džonom, sa Tigrovim džonom koji je u potpunosti konkurentan na svetskom tržištu i to je neka nova razvojna stvar koja će ići i mi svi željno očekujemo izlazak tih novih modela koji su u razvoju, to očekujemo već na jesen, očekujemo sad jedno vreme da naši kupci iskažu zadovoljstvo tim budućim proizvodom da bi smo ga pustili dalje u prodaju. Mislim da se tržište već zasiti ovih tigrovih proizvoda koji su, čini mi se, dostigli neki vrhunac proizvodnog veka, da kažem, i ovo je neki pomak dalje i očekujem i veću prodaju kad ovo izađe na tržište. Direktori, evo za kraj, bez ljudi svakako nema ni fabrike, nema ni proizvodnje. Da čujemo koliko ljudi je zaposleno u ove tri fabrike koje posluju u okviru Tigra AD i hoće li biti eventualno novih zapošljavanja? Pa evo, mi konstantno dobijamo nove ljude, cirkulacija je velika kada imate fabriku od 1250 ljudi, ja sve ovo računam kao jednu fabriku, uvek neko odlazi i uvek neko dolazi zato što nam je zbog tog kapaciteta i potreba tržišta potrebna i proizvodnja, uvek su nam potrebni ljudi u proizvodnji. A ono što ne krijemo da imamo viškove u administraciji i da se sa tim borimo iz godine u godinu da smanjimo te viškove i naša fabrika je uvek otvorena za dobre radnike, pre svega u proizvodnji, za inženjere mašinske, tehničke struke, za inženjere u razvoju, tako da mislim da konstantno dolaze mladi ljudi koji zauzimaju mesto ovoj našoj staroj, mesto stare garde koja je postavila celu fabriku i neke osnove. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete najnovije informacije iz kompanije Tigar AD. Dnevno, kao što ste čuli, se iz ove fabrike proizvede oko 7000 pari obuće, što je zaista lepa vest i verujemo da će ova fabrika i u narednom periodu nastaviti da dobro posluje, da ima nove strateške partnere i svakako ljudstvo koje je veoma važno. Čuli ste najnovije informacije iz kompanije Tigar AD, a danas smo dobili zvaničnu informaciju da je Ministarstvo zaštite životne sredine objavilo konačnu listu projekata za sufinansiranje sredstava Zelenog fonda. Za realizaciju projekta izrade linije za separaciju otpada Pirot će dobiti 24 miliona dinara. Od 7 odobrenih projekata Pirotski je prvi na rang listi. Projekti su podržani na osnovu javnog konkursa za sufinansiranje realizacije projekata izgradnje sistema upravljanja otpadom u 2020. godini. Osim Pirota, sredstva su dobili Požarevac, Nova Varoš, Sombor, Raška, Sremska Mitrovica i Vranje. Za projekt je 5 gradova i 2 opštine, odobreno je ukupno 99,6 miliona dinara iz Zelenog fonda. A u ovom trenutku u toku su radovi na rekonstrukciji trotoara u ulici Lava Tolstoja. Vrednost investicije je 4,2 miliona dinara, a posao je poveren preduzeću Kubik Trans iz Pirota. Projekat rekonstrukcije trotoara u ulici Lava Tolstoja započet je prošle godine. Kako tadašnji izvođač radova nije ispoštovao rokove i kvalitet radova, ugovor je raskinut i ovog leta sprovedena nova javna nabavka. Ove godine je javna nabavka za pozicije koje nisu realizovane ponovljena i pre desetak dana je praktično izvođač pirotske firme Kubik Trans uveden u posao. Radimo dakle trotoare sa obe strane ove ulici, znači ova ulica kao što znate je veoma frekventna, spaja praktično dve najveće ulice u gradu Srpskih Lara i Kozaračku. Tu su i ambulanta Doma zdravlja, megamarket i stambeni kompleks je zaista jedna bitna saobraćajnica i na ovaj način ćemo poboljšati funkcionalnost pešačkog saobraćaja i pre svega bezbednost. Kada je reč o samom toku radova, trenutno, eto, kao što vidite, na jednom delu se već postavljaju behaton ploče, u onom tamo drugom delu se skida prethodna betonska podloga, vrše se pripremni radovi i zaista ovaj postavljanje takođe novih ivičnjaka i zaista za sada možemo biti zadovoljni dinamikom i kvalitetom radova. Ugovoreni rok je 60 dana, ali ja verujem da će znatno pre toga radovi biti završeni. Na trasi trotoara kod marketa Roda su dva stara stabla javora.
Iako neki od meštana te ulice negoduju, na osnovu odluke nadležne stručne komisije, stabla će ipak biti uklonjena. Pre svake izrade projektne dokumentacije, kada se uređuju trotoari ulice, dužni da tražimo i dobijemo mišljenje komisije, odnosno nakon mišljenja komisije ide rešenje nadležnog odeljenja. Tako je bilo i za uređenje ove ulice. Dobili smo rešenje još januara meseca prošle godine da se uklone ova dva drveta iz razloga koje je stručna komisija navela u svom obrazloženju. To će biti i urađeno, a mi ćemo ovde u ovom pojasu iza nas, kao što možete već i da vidite, formirati jedan zeleni pojas u nekih 80 metara dužine, gde ćemo zasaditi, odnosno komunala će kasnije po svom planu programu zasaditi nekih 10 novih stabala, takođe biće oplemenjena ta površina i drugim zelenim kulturama, tako da ćemo, tako kažem, nadomestiti taj zeleni pojas, ali u svakom slučaju rešenje nadležnog odeljenja moramo poštovati, jer, kažem, takvo je stručno mišljenje. Prema projektnoj dokumentaciji, rok za završetak radova je 60 dana, ali Svilarovo očekuje da radnici Kubik Transa i ranije završe posao. Ukupna vrednost radova na rekonstrukciji trotoara u ulici Lava Tolstoje u ovoj godini je 4,2 miliona dinara. Pandemija koronavirusa u prvim mesecima je praktično zaustavila rad omladinske zadruge. Ove godine nema brojnih poslova koje su obavljali zadrugari. Istraživali smo kako protiče, da kažemo, ovaj zaista težak period za omladinsku zadrugu. Zadrugara ima, posla nema. Preko Pirotske omladinske zadruge ovog leta radi 10 ljudi dnevno. To je 3 puta manje u odnosu na ranije godine, kada je u ovo vreme na različitim poslovima dnevno bilo angažovano 30 zadrugara. Mnogih poslova na kojima su zadrugari bili angažovani do sada ovog leta nema. Ja mislim na Hidroelektranu Pirot, na arheološka istraživanja i iskopine, na kulturno događanje u Pirotu koje se dešava svake godine. Toga, nažalost, nema ove godine. Nema više berba višanja, nema berba sezonskog voća, nema poslova u poljoprivredi. Tako da i to doprinelo drastičnom smanjenju posla. Na kojim poslovima su trenutno angažovani zadrugari ovih poslednjih nekoliko nedelja? Pa uglavnom su angažovani u kafićima i restoranima. Zadrugari su angažovani i na poslovima prebiranja svežeg voća u hladnjači. Smanjen je obim poslova poslednjih nekoliko godina u svim studentskim i omladinskim zadrugama, dodaje Đurić. Ono što nas je faktički dotuklo je i početak ove epidemije korone, kada u prvom ovom talasu, tako ga zovu stručnjaci, mi nismo imali ni jednog angažovanog zadrugara, znači to je taj period koji je trajao skoro 2 meseca, mi nismo imali baš ni jednog jedinog. Kaže, među zainteresovanima za sezonske poslove ima mnogo srednjoškolaca i studenata. Omladinska zadruga Pirot radi od 1983. godine. Jedan od programa lokalnog akcionog plana za zapošljavanje Pirota je program javnih radova. Ovaj program iz budžeta ove godine izdvaja oko 6 miliona dinara. Javni radovi realizuju se na nekoliko lokacija. Jedni su u mesnoj zajednici Novi Zavoj. Uređenje prostora oko montažne crkve i zelenih površina u naselju Novi Zavoj realizuje se u sklopu javnih radova grada Pirota. Novim poslovima u ovom naselju angažovane su 3 osobe sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Ovo jeste projekat javnih radova Novi Zavoj 2020. I ideja je da se sav prostor oko montažne crkve, kako si rekao, koju smo dobili nedavno preko donacija, da se sav taj prostor uredi, da se popločaju staze, da se betonira, pa ćemo Bože zdravlje osveštati crkvu i pozvati vas na otvaranje. Ovo je nešto gde su najveći radovi što se tiče javnih radova. Takođe, tokom javnih radova, koji će trajati nekih 3 meseca, krenuli su od sredine prošlog meseca, takođe ćemo uređivati sve travnate i parkovske površine u samom naselju, kojih dosta imamo. Vrednost ovogodišnjih radova je oko 450.000 dinara. U ovom naselju javni radovi realizuju se 10 godina. Na ovaj način uređen je i prostor ispred mesnog doma kulture. U naselju su poslednjih godina realizovani i drugi infrastrukturni radovi. Sve su ulice smo završili sa asfaltom, sve su asfaltirane, a sad smo krenuli na presvlačenje ulice. Kao što vidite, 27. mart, Vase Pelagića, Starina Novaka,
predivne ulice su napravljene, od šta je bilo, kako je sad izgledat, stvarno liči i na naselje, pa možda i na gradić. Dodaju, u planu je i uređenje prostora sa sportskim rekvizitima za najmlađe. Mesna zajednica Novi Zavoj ima oko 1400 meštana u oko 400 domaćinstava. I za sam kraj hronike još nekoliko informacija. Upravo je završeno pre nekih 20 minuta, okrugli sto. Reč je o završnoj aktivnosti projekta koji su u proteklih nekoliko meseci realizovale članice Udruženja žena LAV. Reč je o projektu Zajedno do cilja. Pričali smo nekoliko puta u hronici upravo na ovu temu. Jedna od inicijativa koja je odatle proistekla jeste novi lokalni savjet za socijalnu politiku koji treba formirati i treba da počne izrada nacrta nove strategije razvoja socijalne zaštite grada Pirota. O tome ćemo opširnije sutra u vestima. Za sam kraj jedna najava, sport je u pitanju. Radnički igra novu trening utakmicu u treću po redu. Igra sutra utakmicu sa imenjakom iz Niša. Ovaj susret na stadionu Čajer počinje u 18 sati i igraće se bez prisustva publike. I danas smo dobili nove informacije iz elektrodistribucije Pirot. Ovo je najava za ponedeljak, za 27. jul. Bez napona će povremeno biti kupci u gradu i selima. Deo sela Bazovik i Orlja od 7 do 15.30, od 8 do 14 bez struje će biti deo ulica u Pirotu 22. divizije, Gradašnički put, Miđorska, Patraska, Vidlička i Visočki put, deo ulica u Bele Palanci 4. juli, Partizanski put, Srpskih vladara, Tihomira Nikolića i Živojina Markovića, sela kod Babušnice, Bratiševac, Svojnici i Gornje Krnjino će biti bez struje od 8 do 14, i u vremenu od 8.30 do 14 sati bez struje će biti Moklište u Beloj Palanci, obveštavaju iz elektrodistribucije Pirot. Bila je ovo posljednja informacija o današnjem izdanju Hronike. Negdje smo i zaokružili ovaj 24. jul koji je bio onako pravi letnji dan, topo, možda malo i sparno. Nekako nismo navikli baš na ne ovakve temperature, nego na ovako povećanu vlažnost vazduha. I naravno ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Nemojte propustiti večeras novo izdanje emisije Oni kažu o 21 sat. Ono po čemu će se razlikovati ova emisija, što ne realizuje se ovdje iz studija, već sa terena. Ovoga puta gost kolege Vladimira Veljkovića je dr. Srđan Cvetković, istoričar, član udruženja građana Ja volim topli do. Ovo je priča i o toplom dolu, o nekoj dobroj energiji koja će biti usmerena na realizaciju nekih novih projekata, kakva je obnova crkve, ali i priča o zaštiti prirode i zaštiti reka. 21 oni kažu, a novo izdanje dnevnika u redovnom terminu. Prijetan vikend i naravno budite odgovorni.